radio sam u tramvaju, vozio se sam, krenuo sam na Iliđu, bio je lijep dan. Bio sam sretan što postojim i sretan što sjedim, u gužvi vidio sam frenda, ma je li to ne dim? Ne dim, jesi li to ti? O, ne dim, ma jesi li to ti? Izgleda moram prići bliže jer odavde dobro ne vidim. Rekao sam šofer stani, hoću tu da siđem. On je rekao čekaj, platio si kartu do Iliđe. Ma jeblate Iliđa, ja moram odmah tu da izađem odavde jer pobježe mi drug. Ne dim, ne može me čut. O, ne dim, ma jest to nešto ljut. Ma ni okrenuo se nije, nego samo nastavio put. Može malo zadnja, molim vas. Halo, šefe, majstor, može zadnja malo. Samo zadnja, otvorite, izađem. Ma otvori zadnja, majmune. Ne dim, jesi li to ti? Ma jesi li to ti? Izgleda moram prići bliže jer odavde dobro ne vidim. Sjed javno, ne vidim od tebe ništa. I sreća da sam dobro zagalamio na levata, jer malo se je prepojio, otvorio mi vrata. Izašao sam napolje i strašno brzo pićim. Stoj, ne dostoj, stoj, ne mogu te stići. Ne ti, juriš kao voz. O, ne dim, izmori me skroz. Ma jel to stvarno, ne čuješ me dobro ili samo vučeš me za nos? Jurim ko budala, vičem Nedo, Nedo, hej. Ljudi misle da sam blesav, ljudi misle da sam gej. I na kraju sam ga stigo jer umorio se on. Al to nije bio Nedo, nego neki njegov klon. Ne dim, pa to nisi ti. Oj, oj, oprostite mi vi. Nevjerovatno ličite na moga druga koji zove se Ne dim.